Hvala vam što ste se, poštovani predstavnici medija, odazvali pozivu na ovu preskonferenciju. Ja sam upravo sletela iz Estonije. Imam par važnih stvari koje želim da saopštim građanima Republike Srbije. Počeću od najvažnije dobre vesti za našu zemlju, naš narod, sve naše građane i naravno našu privredu. Upravo smo obavešteni da nam je operativna licenca produžena do 20. februara, zahvaljujući ogromnoj borbi našeg rukovodstva na čelu sa predsednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem. Ja želim da im zahvalim i da kažem da ovo znači da će naftna industrija Srbije nastaviti da radi, da će rafinerija nastaviti da radi, da ovo kupuje dodatno vreme i dodatnu sigurnost za naše građane, za našu zemlju, za našu privredu. Svaka čast, pre svega predsedniku Vučiću, tako se bori za Srbiju. A u poslednjih 48 sati smo videli i kako se ne bori za Srbiju, odnosno kako se bori protiv građana Srbije pre svega. Tu želim naravno da se osvrnem jako kratko na sve ono što smo čuli i videli i od određenih evroparlamentaraca koji su bili u ovoj misiji koja je posetila Republiku Srbiju, ali i od blokadera svih boja, onih blokadera sa fakulteta do ovih blokadera iz bivše vlasti. Prva stvar koja je važna, a u vezi koje su se sami pohvalili, to je da su oni od evroparlamentaraca, odnosno od Evropskog parlamenta, ovoj blokaderi iz bivše vlasti, praktično tražili, zahtevali ponovo sankcije za Srbiju i međunarodnu izolaciju naše zemlje. Sasvim jasno su rekli evroparlamentarcima na sastanku, imali su doduše 2 sastanka, bili su lepo počašćeni, tako da su ih 2 puta primili evroparlamentarci i onda se pohvalili u Šolakovim medijima da su tražili sankcije. Sankcije za ljude koji obavljaju najvažnije državne funkcije, ali takođe ovaj put sankcije i za ljude koji nisu funkcioneri, već im iz bilo kog razloga smetaju. To de facto znači da su od evroparlamentaraca tražili sankcije za Srbiju i apsolutnu međunarodnu izolaciju naše zemlje. I to naš narod treba da zna. To je prva stvar. Druga stvar, oni su se takođe sami pohvalili da su od evroparlamentaraca zatražili, zahtevali da se sva sredstva iz fondova Evropske unije koja su namenjena građanima Republike Srbije prenamene i daju njima, blokaderima. Sa jedne strane, organizacijama civilnog društva koje podržavaju blokadere i sa druge strane, verovali ili ne, Šolakovim medijima. Pošto Šolaku nije dosta, sve ono što je uzeo decenijama pre od građana Republike Srbije, od ovog naroda, od ove zemlje, pa sad treba i od sredstava Evropske unije da mu se doda još malo. Dakle, sasvim jasno, oni su zahtevali od evroparlamentaraca da se novac koji Evropska unija treba da da za različite projekte koji su u interesu građana Republike Srbije, od zdravstva, preko obrazovanja, životne sredine, infrastrukturnih projekata, da se oduzmu od građana Srbije i da se dodele njima, blokaderima, organizacijama civilnog društva koje pomažu i podržavaju blokadere, dakle blokaderskim organizacijama i Šolakovim medijima. I to građani Republike Srbije treba da znaju. Da su opet imali misiju da uzmu novac od Evropske unije i da strpaju sebi u džep, umesto da taj novac ide u džep
građana Republike Srbije kroz projekte koji bi se implementirali. Treća stvar, koliko su objektivni, nepristrasni evroparlamentarci koji su došli u ovu misiju, ili svakako jedan deo njih, ne svi, zato što se nekolicina njih zaista korektno, jako korektno ponašala, govori i sledeći šokantan podatak, a to je da je njihov sastanak sa poslaničkim grupama vladajuće koalicije, sa poslaničkim grupama većine u Narodnoj skupštini Republike Srbije trajao tačno 13 minuta. 13 minuta. Sa svim poslaničkim grupama većine u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Sa onima koji su dobili poverenje građana Republike Srbije, većinskih naroda Republike Srbije na izborima. 13 minuta. Sa blokaderima iz bivše vlasti imali su ne jedan, već 2 sastanka. I ta 2 sastanka su trajala ukupno 84 minuta. Dakle, sa vladajućom većinom koja ima poverenje naroda 13 minuta, sa bivšom vlasti 84 minuta. Sve ostalo vreme koje su proveli u Srbiji i još uvek sada, oni su se viđali sa blokaderima. Sve ostalo vreme. Dakle, kada pogledate u globalu, oni koji imaju poverenje građana Republike Srbije su od evroparlamentaraca koji su došli u misiju dobili 13 minuta da kažu svoj stav, da iznesu neke činjenice, a blokaderi su dobili sve ostalo vreme. To znači da je u očima ovih evroparlamentaraca koje predvodi Tonino Picula, da su blokaderi otprilike 20 puta važniji od onih koji imaju poverenje građana Republike Srbije. I to potvrđuje reči gospodina Prebelića, koji je sasvim jasno rekao, nismo mi ovde u stvari da istražujemo činjenice. Mi te činjenice koje nama odgovaraju, koji se uklapaju u našu stvarnost i našu viziju Srbije, mi te činjenice već imamo. Ni ne zanimaju nas. Pokazali su, imali su tačno 13 minuta da čuju, kako bi se reklo, drugu stranu. Mi smo ovde da podržimo blokadere. Dakle, ovo je bila apsolutno politička misija. I to su pokazali. I četvrta stvar, čisto kao za mene jedna bizarnost, takođe se rektor Vladan Đokić pohvalio Šolakovim medijima da je evroparlamentarcima izrazio veliku zabrinutost zbog osnivanja Fakulteta za srpske studije u Nišu. Sad, on je to izrekao pred de facto misijom koju vodi Tonino Picula iz Hrvatske kao izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, u kojoj istoj Hrvatskoj postoji Fakultet za hrvatske studije. I Vladan Đokić ne vidi nikakav problem sa tim. Gospodin Đokić ne vidi problem sa Fakultetom za hrvatske studije u Hrvatskoj, državi članici Evropske unije. Ali mu izuzetno smeta, toliko mu smeta da je imao potrebu da to posebno naglasi evroparlamentarcima, da oni valjda pokušaju da spreče osnivanje Fakulteta za srpske studije u Nišu. Pa svaka vam čast. I time ste sve rekli. I time nekako sumirana i ta poseta i blokaderska politika. Evo, kroz ove 4 stvari koje sam želela da iznesem i time sumiram ovu fantastičnu posetu evroparlamentaraca, gde su i oni pokazali ko su i kakvi su i zbog čega su došli, i svi blokaderi pokazali ko su i kakvi su i za šta se bore. Ja jedino mogu da očekujem da u nekoj od narednih misija evroparlamentaraca koje organizuje Tonino Picula, blokaderi traže da kao jedan od uslova za
ulazak Republike Srbije u Evropsku uniju bude da mi promenimo ime, da se ne zovemo mi Srbija. Pošto očigledno sve što nosi reč Srbija ili srpsko njima smeta. To ih posebno zabrinjava i za to posebno traže podršku od Tonina Picule da se ukine. Da sumiram, u poslednjih 48 sati građani Srbije su ponovo imali prilike da vide i ko i kako se bori za Srbiju, za naš narod i za sve naše građane i ko i kako se bori za sebe i za podršku stranaca da se dokopa vlasti, novca i moći. Izvolite ako imate par pitanja. Ne?